Želim da vas pozdravim sve danas i da vam se zahvalim što ste došli na otvaranje rekonstruisanog platoa ispred Karaule Dojkinci. Želim pre svega da se zahvalim izvođaču radova firmi Zlatko Jovanović, našem nadzoru, projektantima, direktoru turističke organizacije i svima koji su izašli u susret tokom realizacije ovog projekta. Ovaj projekat traje 2 godine, njegova vrednost je oko 160.000 evra, dok je vrednost samih radova oko 68.000 evra.